Zdravo! Dobrodošli u moju kuhinju. Ja se zovem Tanja i danas pripremamo zimnicu od paradajza. Idemo! Prvo što ću raditi, 3 kg opranog paradajza i seći ću na kriške. I ovako isečen paradajz sipat ću u jednu veću šerpu. Ova moja šerpa je od 8 litara. Zatim ću pola kilograma očišćenog luka iseći na rebarce. I ovako iseckan luk dodajem u šerpu gde nam je i paradajz. I na kraju ću iseći kilogram jabuka na kriške. Ovaj središnji deo ćemo očistiti i iseći na kriškice. I tako ćemo sve jabuke odraditi. I sad u šerpu dodajem ovako isečene jabuke i nosim na šporet da se kuva na nižoj temperaturi dok paradajz i jabuka ne puste svoj sok uz povremeno mešanje. I evo posle 20 minuta kuvanja kako izgleda naš kečap. Paradajz je dosta soka pustio i sada samo povremeno mešajte i da sačekamo, kuvamo dok nam se i jabuka ne skuva, dok ne omekša. I evo posle 40 minuta kuvanja i jabuka je omekšala i sada nastavljamo dalje sa receptom. I sada ću sa štapnim mikserom sve ovo ispasirati. I sad ovako usitnjen paradajz, luk i jabuku propasirat ću kroz cediljku. Evo ovako da se odvoje ljuskice koje su ostale i seme. I evo kada propasiramo sok, šta ostane ljuskice i semenke i sada ćemo to odstraniti. Evo ovo odstranjujemo, semenke i ljuskice i sipamo dalje i pasiramo sve dok ne utrošimo svu količinu. Evo završili smo sa pasiranjem, a evo koliko je otpalo semenki i ljuski i deo koji nam ne treba, koji ćemo baciti. Sada ću u jednu čašu staviti gazu, ovako, i stavit ću začine. Uzet ću seme korijandera, pola kafene kašičice, uzet ću bibera u zrnu crnog, isto pola kafene kašičice, i karanfilića, jedno 3 do 4 semena. I onda ćemo gazu sastaviti gore i zavezati sa dužim koncem. To neka vam neko pomogne, a meni će sada pomoći moj suprug. I sad ovako pripremljene začine u gazi spuštam u šerpu. Gledajte da vam ovo utone dole u sok i zavežete konac za dršku od šerpe. I ovako pripremljen paradajz nosim sada na šporet i sačekat ću da proključa. I evo kada je proključalo, vidite kako lepo gustinu ima, dodajem 100 ml alkoholnog sirćeta, 9%, dodajem jednu kašičicu soli, dodat ću još malo, to dodajete po ukusu, 100 g šećera, dodajem kašičicu crvene slatke mlevene paprike i dodat ću malo mlevenog cimeta, pola kašičice. I sada ću sve to promešati i pustiti na nižoj temperaturi da se kuva još 15-20 minuta. Ove začine koje smo stavili u gazu, gledajte da su potopljeni u paradajz, da lepo puste svoj ukus. Evo, prošlo je 20 minuta kako se kuvao kečap, gotov je i sad ćemo ga sipati u sterilisane tegle.
I sad ovako vreo kečap sipamo u teglu. I punimo do vrha. I obavezno jednu kašiku ovako stavite da odvlači toplotu. I idemo, punimo sledeću teglu. I sada nam je ostalo samo da zatvorimo čvrsto tegle. Evo ovako kada smo zatvorili, uzmete i prekrijete sa ćebetom i ostavite da se postepeno ohlade i posle nosite u podrum da stoji na tamnom i hladnom mestu. Ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal, ostavite mi komentar, podelite video sa prijateljima i obavezno pripremite ovaj domaći kečap. Prijatno! Zdravo! Dobrodošli u moju kuhinju. Ja se zovem Tanja i danas pripremamo paradajz sos, savršen dodatak jelima. Idemo! Ovdje imam 4 kg paradajza koje sam oprala i prvo što ću raditi, iseći ću ga i očistiti ovaj središnji deo i ovako prepoloviti i pripremiti za blendiranje. I tako ću odraditi sa paradajz. I ovako očišćen paradajz stavljam u blender. Ovako samleven paradajz sipam u šerpu i ponavljam postupak sa ostatkom paradajza. Paradajz sam izblendirala i sada stavljam da se kuva. Od momenta kada proključa, kuvaću ga 45 minuta uz povremeno mešanje na nižoj temperaturi. Dok se paradajz kuva, za to vreme ću 4 veće glavice crnog luka iseći i pripremiti, staviti u secka i usitniti. Tako ću odraditi sav luk. Evo, usitnila sam luk u secku i sada posle 45 minuta kuvanja naše paradajza odvojit ću 2 kutlače u jednu činiju i ostavit ću sa strane. U kuvani paradajz dodajem usitnjen luk. Sve ću to promešati i nastavljamo da kuvamo ovako na nižoj temperaturi, povremeno mešajući sat vremena. I evo, nakon sat vremena kuvanja, sada ćemo dodati začine. Dodajem 300 g šećera, dodat ću čilija po ukusu, dodat ću 2 supene kašike soli, kasnije ćemo probati da vidimo da li treba dodati još soli, dodajemo karanfilić u zrnu, par komada, jednu kašičicu mlevenog bibera, dodajem malo mlevenog cimeta, i to dodajete po ukusu, i 150 ml alkoholnog sirćeta 9%. Sad ćemo sve to lepo promešati i pustiti da se kuva jedno 15 minuta. Sljedeće što radim, 2 glavice očišćene belog luka usitniću u secku. Ovako usitnjen beli luk dodajem u paradajz, u sos, promešat ću, pustiti da se kuva, da beli luk pusti aromu, a u ovaj paradajz sok što smo na početku odvojili dodajem 2 supene kašike gustina i to ću sada lepo sjediniti da nema grudvica.
I ovako sjedinjen sok od paradajza i gustin dodajem u sos, sve ću lepo promešati i nastavljam da kuvam još 5 minuta i naš sos je posle toga spreman da se sipa u tegle. Tegle sam sterilizovala u rerni i vruće su i sada dodajem vrući kuvani sos, sipamo i punimo teglice do vrha. Kako se bude hladio, tako će se i sos još više stegnuti. I idemo punimo sve ostale tegle. Inače, ovaj sos je idealan za picu, za špagete i za dodatak kuvanim jelima. I kad smo napunili teglice, zatvaramo sa poklopcem. Ovako čvrsto zatvorimo i pripremimo za odlaganje. I ovako napunjene tegle prekriću sa frotirom i ostaviti postepeno da se ohlade i sutradan kad se ohlade nosim na tamno i hladno mesto sa ostalom zimnicom da čekaju zimu. Ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal, ostavite mi komentar, podelite video sa prijateljima i obavezno pripremite ovaj paradajz sos. Prijatno! Zdrav! Dobrodošli u moju kuhinju. Ja se zovem Tanja i danas pripremamo paradajz za zimu. Idemo! Prvo što ću raditi, u tiganj ću sipati 3 supene kašike ulja i sačekat ću da se ulje zagreje. Kada se ulje zagrejalo, celi paradajz spuštamo na ulje i pržimo ga sa svih strana okretajući povremeno. I sada ovako okrećemo paradajz na drugu stranu da se ovako fino zapeče. A pošto paradajz sada pušta vodu, kada okrenem paradajz, poklopit ću ga sa ovim plehom za picu da ne bi prskalo na sve strane. I evo posle 3 minuta povremenog okretanja ovako propržen paradajz vadimo na tanjir. I tako ću raditi sa ostalom količinom paradajza koju želim da propržim. Evo, paradajz smo propržili. Ovde sam u šerpu nalila 2,5 litre vode i sačekat ću da proključa. I dok čekam da voda proključa, za to vreme ću 6 čenova belog luka iseći na tanke listiće. Sada ću prethodno sterilisane tegle sipati po 1 kašičicu soli, 3 supene kašike šećera u svaku teglu i 2 supene kašike sirćeta, alkoholnog sirćeta 9%. Kada smo to sipali i dodamo malo belog luka, par listića. Sada u tegle ređamo paradajz, spuštamo, slobodno ga pritisnite, ovako ga pritisnete i onda idemo, ređamo sledeći i opet stavljamo belog luka, onoliko koliko vi želite po vašem ukusu. Kada smo stavili beli luk i dalje idemo, punimo tegle dokle god može da stane paradajz. I tako idemo i sledeću. Sada opet stavljam malo belog luka, listiće i punimo do vrha sa paradajzom. I evo, napunila sam
u tegle paradajz, meni je ispalo 3 tegle i sada prelivam sa vrelom proključalom vodom i punim gore sve do vrha. I tako idemo redom. I ostala mi je još ova treća tegla da je nalijem isto do vrha. I kad smo nalili tegle, sada ćemo zatvoriti sa poklopcem. I kada smo ovako čvrsto zatvorili tegle, uzmete teglu i malo promućkate da se rastvori šećer i so i to je to, završili smo ceo postupak. I evo kada smo čvrsto zatvorili poklopce, ne radimo pasterizaciju, sada samo prekrijemo sa ćebetom i ostavimo da se postepeno ohlade i posle ih nosimo u podrum i čuvamo na tamnom i hladnom mestu do zime. Videli ste pripremu ove zimnice, veoma jednostavna i brza i nadam se da će vam se dopasti. Ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal, ostavite mi komentar, podelite video sa prijateljima i obavezno pripremite ovu zimnicu paradajz u tegli. Prijatno! Prvo što ću raditi, jednu glavicu crnog luka iseći ću na tanke kolutove. Isekla sam luk i sada će mi trebati 2 tegle u koje ću ređati začine. U teglu dodajem po par zrna bibera. Dodat ću po pola kašičice korijandera u zrnu, pola kašičice slačice i dodat ću po 1 lovorov list. Zatim u tegle ređem oprani paradajz, birajte ovako manje plodove. Zatim u teglu dodajte po par kolutova luka. Zatim opet paradajz i opet malo luka stavite. I zatvorit ćemo sa paradajzom. Slobodno pritisnite malo. I tako ćemo napuniti i drugu teglu. Sada će mi trebati proključala voda. I proključalu vodu sipam u tegle. Tegle ću poklopiti sa poklopcem i ostaviti da odstoje tako 15 minuta. Evo, nakon 15 minuta stajanja, tečnost iz tegle sipat ću u jednu šerpu. Sada ću pripremiti preliv. U ovu tečnost dodat ću 3 supene kašike šećera. Dodat ću jednu nepunu kašiku soli. Dodat ću 3 supene kašike sirćeta 9%. I ovo je tačno preliv za 2 tegle od 700 ml. Šerpu stavljam na šporet, uključujem šporet i sačekat ću da preliv proključa. I na kraju tegle zatvaram sa čistim i novim poklopcima. I na kraju tegle ostavite da se postepeno ohlade i nosite na tamno i hladno mesto da čekaju zimu. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno! Zdravo! Dobrodošli u moju kuhinju. Ja se zovem Tanja i danas pripremamo zimnicu. Jedite svež krastavac, paradajz i papriku i u sred zime. Idemo! Prvo što ću raditi, kilogram svežih krastavaca iseći ću na kolutove.
I ovako isečen krastavac prebacit ću u jednu plastičnu vanglicu. Zatim ću 4 veće paprike preseći na pola, 2 crvene i 2 zelene, pa ako su veće ovako opet na polovinu i onda ću krenuti da ih sečem na trakice. I ovako isečenu papriku dodajemo u vanglicu gde je i krastavac. I sada papriku i vanglicu sklanjamo na stranu, uzimamo 4 crna luka i 1 crveni luk i iseći ćemo na šničice. Pa i iseckan luk dodajemo u vanglicu. Zatim ću očišćen beli luk, jedno 10-ak čenova iseckati na listiće. I ovako iseckan beli luk i njega dodajemo u vanglicu. I sada ću 2,5 kg opranog paradajza iseći na kriške. Prvo ću očistiti ovaj središnji deo i iseći ovako na kriškice. Opet očistimo ovaj središnji deo i isečemo. I tako ćemo iseći sav paradajz. I ovako isečen paradajz dodajem i njega u vanglicu. I kada smo isekli paradajz, potom ću 2 veze svežeg peršuna iseckati sitno. I sada ću i peršun dodati na paradajz. I sada u salatu dodajem 150 ml ulja i dodat ću 2 supene kašike sole, ovako vrhom pune. I sada ćemo sve lepo ovo promešati. I kada promešamo dobro, ostavit ću sat vremena da odstoji, da povrće pusti svoj sok. I evo, promešala sam salatu i ostavljam je sada ovako da odstoji sat vremena. I evo, posle sat vremena ostojala salata, pogledajte koliko je soka otpustilo i sada ćemo naravno u čiste i sterilisane tegle sipati salatu. Kada sipate ovako salatu, malo je i pritisnite i poravnjajte da lepo svuda nalegne. I kada smo ovako napunili teglu, poravnjajte ovako dosko sa kašikom i prelazimo da punimo ostale tegle.
Evo, napunili smo tegle sa salatom, pogledajte koliko je tečnosti soka u stvari ostalo i sada ću to sipati u ovo malo plastično bokalče. I sada ćemo sok sipati u tegle i ovako pomoći malo sa kašikom da ona skroz prođe dole do dna i naspemo do vrha. I tako ćemo sad naliti sve tegle i opet ovako sa kašikom potpomognemo da svuda lepo prođe sok i do vrha. Nećemo poklapati odmah, ostavit ćemo da se to lepo slegne, da vidimo da li treba da dolijemo još soka. I tako ćemo sad sve ovo redom odraditi. Sad kad smo ovako napunili tegle, sada pripremamo pasterizaciju. Treba nam šerpa, krpa i tegle nećemo zatvoriti do kraja, nego samo ovako ovlaš i stavljamo ih u šerpu, zato što ćemo i kasnije kad se izvrši pasterizacija otvoriti, a vidjet ćete i zašto. I evo, pripremili smo tegle u šerpu, sada ćemo naliti vodu i pokazat ću vam otprilike dotle da sipate. Nemojte samo preko tegli, jer znate da nismo skroz do kraja zatvorili poklopac. To je ta visina, evo do ovde, i nosimo sada na šporet i od momenta kada proključa ostavimo da ključa 35 minuta. I evo, pasterizacija je gotova i sada ćemo izvaditi tegle iz šerpe. I sada ćemo skinuti poklopac i sipat ću jednu kašičicu šećera i jednu kašičicu alkoholnog sirćeta 9%. I zatvorit ćemo sada čvrsto poklopac na teglu. I tako idemo sledeću. Stavljamo jednu kašičicu šećera, jednu kašičicu sirćeta i zatvaramo. I evo, tegle smo zatvorili i sada ću ostaviti da se postepeno ohlade. Kada se ohlade, ostavite ih na neko tamno i hladno mesto da čekaju zimu. Videli ste, priprema je ove zimnice veoma brza i interesantna. Ako vam se dopada ovaj moj video, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal, ostavite mi komentar, podelite video sa prijateljima i obavezno pripremite ovu fantastičnu zimnicu. Prijatno!